Ćao ljudi, dobrodošli na YouTube kanal Svet kolekcionara. Moje ime je Ognjen i danas bih teo da vam predstavim jednu figuru iz moje kolekcije. Uh, u pitanju je RoboCup. Uh, ro uh, iz edicije RoboCup vs. Terminator. U prevodu RoboCup protiv Terminatora. Ali pre nego što započnemo celu priču, o RoboCupu hteo bi da se podsjetimo ko je u stvari Robocup. Legendarni Robocup je policajac po imenu Alex Murphy, koji je predstavljen u filmu kao lik koji u distopijskoj budućnosti se bori protiv velike stope kriminala u gradu Detroit. Zbog jednog nesrećnog slučaja je izgubio telo ljudsko koje mu je zamenjeno robotskim i tako je dobio ime Robocup ispred mene je RoboCup. RoboCup iz edicije koje sam vam pomenuo, RoboCup protiv Terminatora. Um, ovo što ja vidim trenutno je, po mom mišljenju, neverovatna gipkost same figure, znači kada pomerate ruku, kada pomerate ruke, možda se kreće svim pracima, gore, dole, levo, desno, sam tela kompletno ruka se pomera. Interesantno to što ovaj mehanizam taj je toliko detaljno odrađen. Kao što vidite, kad pomerate ruku, ceo mehanizam taj se pomera. Što je jako cool. Jako zanimljivo. Glava takođe, glavu možete pomerati gore dole, levo desno jako su dobro, baš su poradali na detaljima, sam izraz lica, kao što vidite tu kod lica, kako su crte, jasne konture odrađene. I kompletna glava, telo njegovo, i spoljašnji deo. A, ova edicija mi se jako svidela zato što, s obzirom da ko je gledao film Robocup, Um, zna da on ne nosi nikakve rakete, nikakve, nikakva dodatna oružja, ovaj, nikakve ekstenzije, a u ovoj edici su ga baš ekstremno ono, doterali. Što se tiče svih stvari, znači evo način na koji su oni odradili rakete, svaki detalj je određen perfektno, pa do stopala, nogu, kao što vidite na nogama može da se vidi Možda se vidi če je priča kompletna. Tu je njegov pištolj koji je jasno odrađen kao iz filma. Aj, da, i ovaj detalj koji sam tek kasnije, znači posle nekog vremena, znači od momenta kad sam kupio ovu figuru, o, sam kasnije otkrio da u stvari ovaj mitraljez može da se pokreće i to, to me oduševilo, bilo rekao, hm, da li može da stvarno da se kreće levo desno, da ne zeznem kojim slučajem nešto, ali u suštini svaki delić može da se pokreće. Tako da, RoboCup figura mi je jedna od omljenih iz moje kolekcije. Zato što ima i težinu, tačno se vidi da, je, da, su, poradili ljudi na detaljima. Uopšte na fleksibilnosti same figure, tako da u suštini, eto. To je, to je bila neka predstava, predstavljanje jedne figure koju je izradila čuvena kompanija NEC. Eto, vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav! I naravno, like, share, subscribe. Svet kolekcionara. Ćao!